Pa dobro, sigurno, ali iskustvo naučilo da ne smije da se opušta nikad i to zvuči kao fraza i kliše, više dosada da ponavljamo, ali tako je. Ne smijemo se opustimo, nećemo ne daj Bože neku brku da doživimo i zato ćemo da uđemo 100% maksimalno i 100% koncentrisani u ovaj duel i da pokušamo da odigramo dobru utakmicu pred našim navijačima i tako steknemo dodatno samopouzdanje za naredni duel ako prođemo Bože zdalja protiv Ajala koji je sigurno ozbiljan protivnik. Daj Bože da bude što više publike i da bude što više naših vernih navijača pravih koji vole Partizan i ja bi to najviše volao, tako da mislim da se publika sigurno želela. Partizan je uvijek imao puno navijača koji vole dobar fudbal, tako da se nadamo da ćemo im uzvratiti na poseti. Žreb je bio ono što je sudbina i htela, znači nema naklonjen, nije naklonjen, to je tako kako jeste. Oni su ozbiljna ekipa, da smo izvukli Nefči, rekli bi dalek put, tako da svaka ekipa ima neki svojih prednosti i manjkavosti. Dobra ekipa, snažna, ima dosta tih tamnoputih igrača koji su poznati po brzini i snazi, međutim imamo i mi svoje kvalitete.